Ćao svima. Za ručak danas spremamo pasulj. Ja ovdje imam oko 380 grama, 400 da kažem, pasulja koje sam ostavila da prenoći. I zbog lakše kuvanja, a i zbog kontaminacije, da ne bi bilo toga noću. I ovdje imam jednu kolenicu koju sam stavila da prokuvam. Znači jednostavno kupite nešto dimljeno i stavite da se prokuva pre nego što spustimo u pasulj. Znači samo voda, ništa drugo vam nije potrebno, nalijte i ostavite pola sata. Ovo je prva voda za pasulj, znači ništa nisam radila bez vas, samo sam nalila vodu. Znači čekamo prvu vodu da provri pa idemo dalje. Evo kao što vidite voda uveliko vri, sada ćemo tu vodu prosuti i nalit ćemo drugu. I evo, sad ide da se kuva, poklopit ću i ostavljam bez otklapanja jedno 35-40 minuta. Što se tiče kolenice, ostavit ću 5 minuta nakon ključanja pa ću okrenuti drugu stranu. Nadam se da ćete vidjeti nešto od ove silne pare. Butkica je gotova i ide u pasulj. A ovu šerpu gdje smo kuvali butkicu, samo će malo oprati. I tu dodajem ulje da bi propržili luk. Ovdje imam jednu veliku glavicu luka. Kao što vidite, ovog puta nisam kupila onaj crveni luk. Uzela sam običan zato što nije bio crveni, inače bi opet uzela crveni. Malo da propržem luk jer ne želim da mi bude skroz onako nekako kuvan, nego više da ima napržen ukus. Luk je propržen i stavljen u pasulj da se kuva zajedno sa njim. Sada ću poklopiti i ostaviti još 40 minuta. I evo, bukvalno 10 do 15 minuta pred kraj pravim vodenu zaprešku. Stavit ću 2 kašice brašna. Stavljam 1 kašiku aleve paprike. I dodajem vodu iz pasulja uz miješanje. Dodat ću još 1 kašiku aleve paprike zato što ne želim da mi bude beo pasulj. To mi se uopšte ne sviđa da jedem tako. Meni je bar mnogo lepši kad ima dosta aleve paprike. Gledala sam neki video gdje je profesionalni kuvar sprema pasulj i kaže da je velika greška da bukvalno 5 minuta pred kraj, sada ćemo samo sipati, 5 minuta pred kraj sipate zapršku zato što je i zaprški potrebno vremena da se sjedini lepo i da se ukuva, tako da je kao greška to. Evo ja sad pravim ovako, kao što je on rekao, iz tog razloga jer ne želim da mi bude živa zaprška. Mada nikad nije ni bila, ali kao bolje je ovako. Dodajemo ostale začine. I da, kao što vidite ja sam ovu, pa u prodavnici ja sam tražila kolenicu, a
devojka koja radi tamo upravo mi priča da je to butkica, a i piše, baš imala je kao etiketicu neku onako kroz neki kanapić, zavezano piše kolenica. Sad ne znam, ja sama u videu pričam, u početku videa pričam kolenice, posle butkica, kako god, bitno da je nešto suvo jer u tomu daje odličan ukus. Tako da zanemarite to što sam rekla, uopšte nije bitno, bitno da je nešto suvo i da ga malo prokuvate. Dodajem malo bibera u zrnu. Stavit ću i vegetu i so. Sada ću promiješati pa da probam. Ukoliko je potrebno, dodat ću još malo soli. Neću preterivati sa vegetom da ne bude onako slatkasto. Ja sam smanjila temperaturu iz tog razloga da ne bi ključalo jer nećete ništa vidjeti od pare. Samo zbog toga sam smanjila, inače ovo treba uveliko da se kuva. Samo da probam malo. Nije slano. Treba još. Sad je okej. To je to. Vraćam ovu kolenicu, butkicu. Vraćam unutra. Ja sam je samo ovako cepkala malo viljuškom i nožićem, znači čisto da ne moram prvo da izvadim pasulj, pa posle kao da isječem sebi parče, tako da mi je ovako mnogo lakše i bolje. Znači ostavljamo još 15 minuta. Naravno zaklopit ćemo. Pa se vidimo kad bude bio gotov. A da, dodat ću samo još malo ulja, jer sam već dodala ulje kada sam pržila luk. Znači to je ulje iz toga, ali dodala sam još samo malo zato što mi je nekako posnije. I evo našeg pasulja. Nadam se da vam se svidao video, ukoliko jeste, obavezno lajkujte i vidimo se nekom od sledećih videa. Pozdrav, ćao!